Ugovorna okružna privredna komora Pirot nastavlja sa organizovanjem seminara i edukacije za svoje članice. Prema rečima predsjednika komore Dragana Kostića, u pripremi je peta naučna IT konferencija. Prethodne konferencije su dale dobre rezultate, a Pirotsku komoru svrstale na visoko mesto kada je reč o organizovanju ovakvih skupova, ističe Kostić. Evo, imali smo juče jedan webinar u kome smo dobili dosta pohvala za to što smo uradili. Ljudi sa strane nas sada zovu da izlažimo kako smo uradili tu naučnu konferenciju i kakvi su njeni rezultati. Mislim da je to najvažnije. Evo, mi smo uz pomoć naših prijatelja Dragana Milosavljevića napravili rezime. Svake godine on nam uradi rezime ovih radova, jer vjerujem da mnogi ljudi nemaju vremena da pročitaju sve naučne radove. Ali na sajtu našem možete sada naći rezime radova, tako da možete da izaberete onaj koji vama otprilike se najviše dotiče vašeg poslovanja ili interesovanja. Tako da mislim da rezultate naučne konferencije treba promovisati i da od nje ima neke koristi. Ugovorna okružna privredna komora Pirot imaće svoj štand na svetskom događaju Dubai Expo. Pre toga nas očekuje AIC u Dubaju, isto virtualno skup svih slobodnih zona. Tu ćemo imati izlaganje i predstavljanje jednog novog projekta u Srbiji, to je projekat industrijskih parkova. Ja ću imati jedno od tih izlaganja, a posle toga, tih 6 meseci, otvoreni štand, tu će svi oni koji, mi ćemo to poslati našim članicama isto, da svako ko je zainteresovan da se predstavi u Dubaju, da može to uraditi. Danas je održan skup u Pirotu koji je organizovao Fond za održivi razvoj i Smart Kolektiv. O održivom razvoju diskutovali su predstavnici ove dve organizacije i članice Ugovorne okružne privredne komore Pirot.